U razgovoru s Mitrovićem smo konstatovali da u jeku prvenstva ove utakmice ponekada kup utakmice dođu kao teret, ali je kup jedno takmičenje koje mora se poštuje, jer je najmasovnije naše fudbalsko takmičenje. Ono što je bitno, to je da su svi fudbaleri ostali zdravi, da tako kažem, nije bilo povrađenih. Bilo je prilika da malo kombinujete. 1-0, sasvim pristojan rezultat pred ono što sledi, a slede važne utakmice u finišu prvenstva i ono što sam čuo, ambicije Radničkog da pokuša da i kroz kup pokaže svoje vrednosti. Naravno, kup jeste takmičenje koje treba poštovati iz prostog razloga što ćemo možda, ukoliko dobro igramo i ukoliko pravimo te dobre rezultate, možda imati prilike da se odmerimo i sa ekipama iz viših rangova i to je upravo draž kupa za ove ekipe, da kažem, iz nižih liga. Mi smo i ovu utakmicu shvatili upravo tako, nismo mi, jeste to malo novi tim, međutim u startu sa nekim novim igračima upravo iz razloga što imamo parne kartone i morat će ili na narednoj utakmici u Knjaževcu ili odmah u sredu na utakmici koja nas čeka ovde protiv Trstenika, morat će upravo ovako nešto slično što se postave tiče da izađe i na takvu utakmicu. Tako da smo ovo iskoristili da vidimo kako će to izgledati, da vidimo trenutne mogućnosti, odnosno trenutnu formu nekih igrača i ispostavilo se da je to dobro i naravno pomoći će nam da donesemo odluku koji igrači sa parnim kartonima će kada pauzirati. Dobro, držali ste loptu, imali inicijativu, jedino je malo završnica bila problem. Moglo je da bude to, ova pobjeda izražena i sa mnogo većom razlikom u golovima. To je kada igrači shvate da će golovi samim šutem na gol, da će se postići gol i praktično kao da igraju samo do te zadnje lopte, do tog zadnjeg šuta. Imali smo i prečke, imali smo i izgledne prilike, nismo dali golove. Takve utakmice nekad znaju kad se promaše takve prilike da se završe i drugačije i upravo smo u zadnjim minutima, malte ne u prvim šutevima protivnika na gol, bili smo u opasnosti da produžimo agoniju do eventualno do penala i do samog kraja. Dobro, neka prorade u nedelju. Tako je, ja se nadam da hoće.